Kao što smo već navikli, nedeljom uveče na programu je emisija Izbacivanje. Ove noći će se u duelu za opstanak naći Nataša Radan i Filip Car, a voditeljka Dušica Jakovljević je na samom početku otkrila da se niko od podrške nominovanih zadrugara nije pojavio i nije došao da ih podrži, te da će večeras sama morati da bude u emisiji, što joj je baš iznenadilo. Niko od podrške nominovanih se nije pojavio u studiju. Volila bih da znam razlog, ali ja sam večeras sama. Da li je to zbog nečega što su uradili, ne znam, prokomentarisala je Dušica.